Sad moj kombaj uzeo. Ma da, cash sjeo. Gotovo, još 3 minute, a vode 4:0. To je to. Sve zeleno, prošlo sve. Tako je. Evo me ljudi. Evo ga, došao je. Sad je ko bumbar. Ubit ću ja tebe, ajde, teraj. Šibaj. Miško, vozi. Kus pošlo se njamo. Pa ovo je kod mene još zeleno. Kako, ovo kod mene nije niklo do kraja, kako se kaže. Tovari mi u bunker, a iza mi ostaje nakon nikni to. Pa to. Jebi ga, ja sam ništa ne vidim. Gdje sam pokosio, gdje nisam. A ja ću to napamet, neću prefuvat, valjda. Kaži, brate. Još tamo. Evo upali ovaj Božin. Fen, šta treba, brate? Šta radite vi? Šta god kažete, je. Sam dobro, nisam niš fulao, a? Završi to sam. A ne vidim mi, to mi je problem. Jel vatam? Jesi ostavio šta? Dobro. Ko šta kako? Ko? Boža. Pa ne možeš sa plavim podrivačem u kukuruzu. A misli sa one mape, ona je plava drljača, hoće sa time raditi. Ne možeš time u kukuruzu ići, evo te. Ja moram da idem, dečki. Ma da.
Ja ću sad u pičku. Evo još malo. 5-10 minuta jedi tamo. Jo, tako i ja. Ajde da parkiramo. Ajde. Brate. Čim se probudim, braš? Kad je to? Sutra ću da spavam, spustim u letne, mogu da spavam. Čekaj, ja sam blizu vas, jel da? Jebem ti ove rupe. I koga parkirao sa strane. Šta? Aj malo mene samo, kad sam parkirao sjebao sam se. Šta je ovo, brate? Evo je pizda. Ajde sad malo mene poguraj, a on, ali što sam mu ja krivo, on je vozio po cesti. Moj brat Božo. Sam malo, ne mene jebate, ja sam zapravo isto. Šta radi? A jo, brat, jo, moja mjera. Ne poguraj malo. A jes, jedan je čovjek rekao 80. Jebo vas, to je samo malo pitni njega, poslije drndaj koliko hoćeš. Čekaj. Svaka čast. Nije da si, trebao si kontra, ne. Sad napraviš ranje još već. Čekaj. Rekao sam s prednje strane. Nisam rekao ajde. Trebao si s prednje. Čekaj, sad ću obratiti neki čovjek. Sad si i ti fason. Nisu. Nisi, ja. Tamo pali vuče da vidiš kako ide. Nije.